Po uzoru na moju baku, trudim se uvek da plastične posude koje nam ostaju od sira ili sladoleda iskoristim adekvatno. Kad pakujem hranu, kad pravim zimnicu, kad kolegama nosim kolače, a najvažnije je da u tim posudama ostavljam hranu psima lutalicama, hranu i vodu. Kad god se vratim, posude su prazne. Ovo je moj mali doprinos našoj planeti. Koji je tvoj doprinos, Tanja?